Slušaj, sad po novom, novo normalnom predviđa, u mom slučaju, nemojte mi donosite cveće za kad dođete u goste i to. Ne, samo zejtin, na primjer, zatim šećer, što kristal, što kocke, ne pravim pitanje. Mada više volim onaj brown sugar. To je moderno. Da. Kako da će se snađimo? Pa man, ženo, šta ti? Pa proputovala sam bre pola svete, neće se snađem tamo u Beograd, tamo posao. Ma idi bre, paži. U Beograd sam stigla lako, ali do Jasmininog stana samo uz pomoć svojih crnogorskih korena. Jasmina! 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 Ćao, Jasmin! Oni došli. Dobro ti došli mi. Donela mi je, ej, slučaj, vidim da ti kažem, donela mi je zejtin. Dobro, i šećer mi je da ne, no, brown sugar. Čovječe, nema. Dobro, i kapa se računa. Stiga, bit će. Ovo znam šta je, ovo je med od baka. Da. Organski med. Ovo nećemo da reklamiramo, ovo znam šta je. Dobro. Ovo nek crknu, neće saznati šta je. Izvoli. Da li si normal? Ovo je dosta, za poznavaoce dosta je žuta. Da, da ne reklamiramo dalje. Da, zaboravi dosta. Prekidaj! Skloni se od mene, sam kamerom. Ništa ne diraj to. Doktor ortoped, koji je napravio ove cipele. Jao, kakve su. Za engleske, ove ranjenike što su imali probleme sa nogama, je benti što su dobre. Kad se vratili iz Prvog svjetskog rata. Ništa. Da znamo šta smemo da pričamo, šta ne. Jedno, dve, tri dlake. Ne vidi se. Evo. Ni ne vide se, nego sad kad sam stavila naočare. Šta će mi sad duple meni cipele? Pa nema veze. Slušaj, daćeš nekome. Kome? Treba. Pa zašto morate da mi kačite? Pa šta hoćete? Sada se bolje čuješ. Pa zašto treba da se slušam? Zar vam nije dosta mene jebote? Ništa se ne vidi. Jel zna neko onu led sijalicu gore, Nenade, gore? Koje? Smo postavili i stalno se gasi. Jel znaš ti to da postaviš? Voli me, ne. A? Pa to nešto, da, to nešto. Znaš što mi je samo preručio tamo sam, koliko da perem sudove ja ti. Paremo mi, ne brinu. Čuti. Ovdje, kako mi? Šta tražiš? A da, ovdje, što da? A on sad vadi ovaj brano samo štipajkom, da ovi vide svi da mi imamo štipajkom. Da, da. Ajde, iznesi to tamo već više. Gospodžo, opustite se i uživajte. Nosi tu salatu tamo gdje izvadim tanjire. I ovo vidi, šta hoćeš? Šta? Po salati malo. Znači, otiš li salatu? Samo da dođem do ovog palića. Na red. Na red. Tamo gde je misao bez straha i glava se drži uspravno, gde je znanje besplatno, gde svet još nije polomljen u komade tesnim poznatim zidovima, tamo gde reči izlaze iz dubine istine, gde neumorna težnja pruža svoje ruke prema savršenstvu, gde bistra struja razuma još nije izgubila put u turobnoj pustinji mrtvih navika. Tamo gde je um vođen tvojom rukom, uvek rastuću misao i akciju, u tom slobodnom raju moj nebeski oče probudi moju zemlju i narod. Fantastična pesma, fantastična. Seć.